Ćao, ja sam Ivana. Ja sam Jelena. I danas ćemo vam... Hajpano. Ćao, ja sam Ivana. Jesi i ti Ivana? Jesi krenula to? Da. Šta ti, dečko, radiš? Ćao, ja sam Ivana. Ja sam Jelena. A danas ćemo vam pokazati... Misliš, ja ću vam pokazati. Hajde sada. Vodopad pletenicu, tačnije, lakšu varijantu vodopad pletenice, a ako niste baš spretni sa pletenjem one uz glavu, ovo je neka alternativna varijanta koja se meni mnogo dopada. I meni. Drago mi je. Tako da ako vas ovo zanima, pogledajte video. Ćao. Ćao. Izađite. Ajde. Odvojite ovako jedan deo uz s jedne strane razlika uz čelo. Podijelite ga na dva pramena. Jako je jednostavno. Ova dva pramena najprije uvrnete jedan oko drugog. Dva puta, da se napravi ovako taj kao konopac fazon. Uzmete jedan pramen s gornje strane, slobodan. Prebacite ga između ova dva. Pustite ga da slobodno pada. Onda opet ova dva pramena uvrnete jedan oko drugog. Dodate novi slobodan pramen. Opet ga ubacite između ova dva. Pustite njega slobodno da pada. Uvrnete tako do kraja. Sad, ovu pletenicu možete ovdje da završite i da bude tako sa jedne strane, možete napraviti, napravite venčić oko cijele glave, izbor je na vama. Zakačite šnalicu, ja sam uzela ovu ukrasnu, da bi se izgledala zanimljivije. I to je to! I tako to izgleda za kraj, ovo će mnogo, mnogo lepše stajati devojkama koje imaju šatiranu kosu. Naravno, na kraju možete da uzmete i da ili uloknete kosu ili da napravite neku dodatnu pletenicu, potpuno je sve jedno. I nadamo se da vam se ovo dopalo. Vidjeli ste, lako je. Čak i ako niste spretne sa pletenjem, mislim da ćete uspjeti da napravite ovu frizuricu. Vidimo se uskoro sa nečim novim i zanimljivim na sajtu Mogu ja to sama. Ćao!